bila dečak. To sam dečak. A ovo sam sad, kad sam bila devojka, sad sam devojka, vidite. Ja sam sad žensko, a bila sam muško. Zavidele kako mogu tako da idem ženstveno od muškarca, od muškog pola, da sam postala žena sa vaginom. Nosila sam mamine haljine, mamine cipelice, nosila sam mamine perike, a volila sam mnogo muško, tata me uvek istukao, jer nije hteo da to ja budem, a ja sam samo volila da budem žensko i sad sam žensko i ne želim. Kada ste bili mali, kako ste osetili vi da vas baš privlači ženska garderoba? Pa nešto me tangiralo, nešto me svrbelo i to sam mnogo volila, žudela sam da budem devojčica. Nisam volila da imam penis, samo vaginu. Ja sam sada žena, a rođena sam kao Danko i volila sam kao mali dečak da budem devojčica. Toliko sam patila. U Americi je počeo još pre 50. godina da se, ko je hteo da bude ženski pol, a ko muški. A kod nas u Jugoslaviji posle 90. godina. Tad nije bilo doktora da me operiše, niti bilo psihijatra. I nisam se mogla operisati. Tad je bila velika sramota. I tata htio da me izbaci iz kuće i mama mi je pomogla da sam postala žensko. Sve je dala za mene. Naravno 20 godina, tad sam uzimala hormone, kupovala sam na crno, pošto mi je mama bila lekar. I ona mi je pomogla i tako sam postala. Dobila sam grudi, počela pije hormone, ja sam dobila grudi, sad sam bila sretna, bila hesipilna i to sam mnogo volela i sad se ne kajem. Stvarno mi je lepo. Za nisam postala. Tako i vi uradite i nemojte da patite kao što sam ja patila. No, Valjevo je bilo mala sredina, svi te poznaju i svi su znali ko sam ja, ali ja sam bila lepotica i svi su jurili za mnom. Mnogo sam imala udvarača i momaka. Stvarno sam bila seksi mačka, pa vidite po meni. U Ameriku sam otišla sa 19 godina. Igrala sam u kabare, kao striptiz, kao pevačica, kao igračica. U Americi sam bila žena, mlada, lepa, ali sam u stvari imala penis i to sam krila. To je bila moja tajna, da sam imala penis. U inostranstvu to zovu šemale. Bila sam žena sa penisom. Da li ste nekad imali probleme, pošto izgledate kao žena, imali ste muški polni organ? Kako su ljudi reagovali na vas? Pa tamo je drugčije, mnogo bolje, mnogo kulturnije. I bila sam miljenica i oni su mi to uradili i uspela je. Nije kao kod nas u Srbiji. A sada kada se vratite u Srbiji, kako gledaju na vas? Sad kad vratim u Srbiju, oni me gledaju, malo neko me gledao veselo, neko neveselo, ali opet su me prihvatili kao lepu, slatku devojku. Znači, vi ste se zvali Danko, je li tako? Da. A sad ste Danica? Sad Danica. Da li je bilo teško promeniti lična dokumenta? Pa malo smo imali problema, ali smo sve pomoću, ne mogu da kažem, love, sve sredili. Lova, svi me pitaju, imam, tamo sam zaradila pošteno i pošteno sam dobila. I vidjeli su da to ja volim i oni su mi još to uradili. U komšiluku su mnoge žene zavidele me jer sam mnogo razrušila brakova. Ali nisam ja kriva ko svi kidišu na mene i svi se zaljubili mene i jure me. Nisam ja to kriva. Nek se one čuvaju svoje muževe. Ja imam mnogo momaka. U Americi 1996. godine sam uradili mi, operisala sam vaginu. I sad imam vaginu. Jer sam bilo muško, a sad sam žensko. Pogledajte moje telo, iako imam 53 godine, šta mi fali? Sad, pošto sam postala od muškarca, devojka, otac mi nije hteo da čuje za mene, nisu moja familija, rodbina, majka me prihvatila, ali otac nikako, morala sam da odem iz kuće. I sad kao žena postala sam pevačica. Pogledajte, zar ne liči na žensko? Vidite?